Это, дорогие наши, хочу быть як краток видео, jer идемо у Милер, идемо видеть, добили смо, кад су нам биле цурке и Рија, даровне картице, једно смо успели потрошити, остало је у ДМ картице још 5 евра, а друга је била исто даровна картица од Милера, ali ne piše koliki je iznos, pa ćete s nama otići Miller, kupit ćemo 2-3 hrane koliko ima, vidjet ćemo da ju potrošimo na blagajnu ću ići. Na blagajnu vidjet koliko je. E, pa da, kad ne da. Kada će vam imati? A ako je prazna, pođemo i neću. Možda ću već imati. Mislim da sam vidio nije 50 eura, ali sumnjam, ali ćemo sad baš vidjeti, ali mislim da sam nije vidio. Ivana, kaj je sad? Ivana? A, da. Tako je. Pa Ivana, sad si kapao, što je bilo? I tako. Kaj ljubav, kaj tebe muči? Sad ćemo proći kroz ovu gužu. Joj, mene, joj. Ivane, kaj je bilo? Aj, tjeraj ljudi, Ivane, ajde, tjeraj. Malo uvedi reda tu. Uopće ne kužim, jel tu? Sad ćemo morati zaobilaziti ovaj stup. Eto, ljudi, mi idemo u Miller. Mislim da je tu. Ide ovo preko trga. Nadam se da je tu. Da. Sad ćemo mi to. Ivane, dobar budi. Ivane. Tako, ljudi. Ah, kaj moja draga šuti, kaj je danas? Šta nju muči? Eto, ljudi, sad ćete vidjeti dalje. Samo sekunda. Eto, ljudi, idemo. Čekaj da sad izradim tu. Doran. Dobar dan. Mogu provjeriti stanje ove daravne kartice, koliko ima, ali ništa ne piše. 15 eura. 15 eura. Koliko je hrana ovaj hip? Do hrana? Da, dvojka. Ovo ili biokombiotik? Biokombiotik. Dvojka, 13.49. Dobro, dajte nam tu jednu onda. Može? Samo malo ću vas moliti. Kao inače kod vas napiše
koliko je stavljeno. Pa dobije se uz karticu, ali ljudi kad poklanjaju onda očito ne prilože da je bić. Sad na računu vam piše preostali iznos, pa samo idući put dajte tu karticu da vam se umanji za taj. Treba vaša aplikacija se dobiva kaj s njom je? Skupljate bodove i onda se isto možete umanjiti račun. Vremena. Aha, i koliko je jedan bod? A jedan cent, ali na primjer 500 bodova vam je 5 eura. A to za čas. Za 50 centi potrošenih dobijete jedan bod, znači stvarno za čas. Aha, dobro. To su vaše maravice. Yeah. Ok, hvala puno. Hvala vam, Ženja. Jedan sam da se radim. I sretan uskrs. Eto ljudi, mi smo riješili stvar. Ušli smo unutra, 15 eura smo imali. A to je darovano. A to je okej. Okay. Evo te 4 kaj smo udjeli za 15 eur. Ne vem gdje moja se zbavljati. Evo udjeli smo jedan biotik. Kaj mali troši. Da, i dobili smo. Ostao nam je još jedan euro 30 centa. A dobro. Metno je priložio. To je ovo. Ne, budemo ti dobro. Možda je ovo. Ajde da ja to. Bitno je da kutiju nismo štetili. A sad ćemo mi je. Sad ćemo mi je da vidim. Neto poput. Da vidim. Primi ovo. Budem ti ja da ne budem. Oho. A ništa sadržaj. I kako se koristi? To je tamo za tebe, eto ljudi. Dobili smo sadržaj. Kako se koristi sadržaj? Eto da. Ja ću još ovo popraviti malo. Da vam ne bi. O man boj. Eto ljudi, ki... Nešto su smanjili, znači da su drugačiji normi dali. Jesu mu to dobro? Kombiotik. Gdje je kombiotik, ali 200 ml, 186 mjerica. A mi 210 ml. Da vidim nešto. Uzaš na da vidim nešto. Eto, to nije stvarno strano. A je, 235, da, dobro je. Malo se uvijedati. Eto, ljudi koji... Bilo nam je drago da ste vidjeli ovaj kratak video, evo, supruga će odjaviti ono kako mi znamo sve to raditi. I koristili smo karticu, ostalo je koliko jedan. Ja i Kristijan. Ja. To je to. Da. Imaju aplikaciju Miller, tako da znate, a sad vidjet ćemo, ćemo je imati, nećemo. Hoće biti čemu povoljnije, ali neće. Vidjet ćemo, tako da ono. Možda bi nam, jel bi ti išla kad u Miller, jel bi to uopće vodili, ne bi. A vidjet ćemo šta će, kako će ovoga... Da, tako da. Dobro, do tada, mi se vidimo u idući video i ne znam, budite vidjeni. A do tada, lijep pozdrav.